Evo, dragi prijatelji, nalazimo se u parku. Kao što vidite, prelep park. Ovde je moja nova kućica za odmor. 5000 evra plaćena. Sad ću vas malo provesti da vidite kako to izgleda. Ajmo. Vidite ovo. Pokaži tamo kamin, pokaži kuhinju. Ovde su i sobe. Ovde je naša, ovde je u stvari kupatilo. Pazite ovo. Sa tuš kabinom, pokaži tuš kabinu. Sve ovo za 5000 evra smo pozarili. Ovde je spavaća, pokaži. Ovde je spavaća, idemo onda vamo. Ovo je gostinska soba, samo malo su mali kreveti, idemo dalje. Gde mi je snimatelj? Ajde snimatelj. Ovde ćemo napraviti džakuzi, i to mermerni, lep, veliki, a ovde saunu. Pokaži, ovde je za saunu prostor, to ćemo sledeći mesec. Aj sad vam da vidiš. Ja sam inače došao do zaključka da sva voda koja se skuplja ovde ostaje ispod, pa zato trule ove daske. Tako da sam ja sad počeo da ovde jednu cev za odvod koja će ići tamo u kanal. Evo. Dragi prijatelji, ovde je, kao što vidite, još puno posla. 5000 evra, sve ovo. Znači, stvarno, da dođete da uživamo zajedno u ovoj prelepoj prirodi. Ćao!